On će nam danas predstaviti svoju autobiografsku knjigu, sve je to bio ritam, a u tome će mu pomoći Zoran Žmirić i Jasminka Mitrić. Pozdravljamo svi, da se dobro zbavimo, imamo priliku družiti se sa jednom od ikona mojeg lela. Ritmično onda bi se knjiga zvala Sve je bio ritam, a u tom smislu bi možda se neko mogao zabuniti pa pomisliti da je riječ o nekoj knjizi. Sam pozvao Jasminku Mitrić. Moraš jedan aplauz. U drugim romantičnim šetnjama, Gornjim gradom, ja sam njoj pričao pričice iz svog bogatog rokerskog života. I ona me stalno nagovarala, daj kreni pa napiši, pa ti možeš, pa ti si ipak napisao 3 pisma u svom životu. Pa si u srednju školu, možeš ti to, možeš. Znači, ne strip, nego pokračena sa stripovskom ilustracijom. Samo neki način priča svoju priču, taj vizualni dio koji je u biti i fanzinski ima puno daška ovih vremena. Pjesme su toliko jake da se ja Ako me zapravo ne čudi da takva jedna potreba kao ovoga, što je odavanje počasti velikanu i velikanima zapravo dolazi od tvoje generacije. Ja sam ga pogledao u kosu i rekao, a ko budete voziti u tu crnu rupu? Pa naravno ti. Dakle, mene se inako nikad ništa nije pitao. Rekom, sabana, sabana.